Gospodine Smiljuj, mi smo se do sada samo čuli, evo prvi put da vas sedioci portala vide. Ja vam čestitam, 3-2 protiv favorita, uzeli ste blod i očigledno pokazali da možete još mnogo bolje. Pa, hvala na čestitkama, pokazali smo da možemo mnogo bolje. Trenutno u ovom trenutku ne može više, fali nam dosta igrača i dva igrača koje igraju trenutno su bolesna po temperaturom. Trenutno ovo je neki naš maksimum. Ugovorili smo saradnju sa dva igrača iz Niša, nadam se da će na polu se oni biti mnogo bolji. Dobro, 2-0 ste napravili, 2-2 i boga mi u petom setu ste se zabrinuli favoriti malo. Pa to je jedna stvarno iskusna ekipa Jagodina, koja su sve prvoligaški igrači koji su igrali Super ligu. Ja sam rekao mojim momcima da paze na greške, ipak iskustvo je presudilo. Čestitam im na borbenosti, nadam se da će biti bolje. Ono što smo vidjeli, a to je da ipak možete protiv jakih rivala i ne samo jakih rivala. Pa mi u ovoj godini od nikog nismo poraženi sa velikom razlikom, sve smo gubili tesno. Jednostavno, nedostatak igrača, ne možemo da izmenimo nekoga u bitnim situacijama. Kad bismo bili kompletni, bilo bi potpuno drugačija slika. Dobro, sledi drugi deo, glavu gore, bit će bolje. Hvala. Srećno.